Pripremu torte započinjem pravljenjem korica. 400 ml tople vode, 13 kašika kristal šećera ili 230 grama. Sad to malo promešamo da otopimo šećer. Ovdje ću dodati 3 kašike pekmeza od šljive. I sad opet malo promešamo. Pa dodamo 100 grama pečenog mlevenog lešnika. Onda uzmemo... Nije ovo cediljka, ovo je... Bože, šta je ovo? A zatim prosejemo 3 kašike kakao, 40 grama, 2 kašike, kašičice u stvari, sode bikarbone i 17 kašika mekog brašna, 270 grama. Uzmemo opet žicu i sve mešamo. Dok ovo radimo, vrelo nam se zagreva na 180 stepeni. Sad kad ovo izmešamo, masa za korice nam je gotova. Brzo, lako i jednostavno. Gotovo. Smesu za koru podelite na 2 dela da imate potpuno jednaku količinu. Veliki pleh od redne podmažemo sa malo ulja, a onda stavimo papir za pečenje i istresemo jednu ovu razmerenu masu. Težina ove jedne mase je 600 grama. Sad ćemo fino da je razvučemo. Treba mi spatulica. Nekoliko vas mi je napisalo zašto okrugla torta, zašto ne četvrtasta, kao jednostavnije je. Svaka okrugla torta može bude četvrtasta. Prečnik 26 cm vam je 33 x 23 ili 30 x 20 i nećete pogrešiti. Ali evo, ovaj put će biti četvrtasta torta, samo za vas četvrtaste. Nosimo sada koru da se peče. Pripazite, bit će brzo pečena za nekih 10 minuta. Evo je korica, baš kako sam rekla, vrijeme pečenja 10 minuta. Ovako malo povučemo nožem sa strane i odmah je izvadimo iz pleha jer ćemo da pečemo i drugu koricu. Ovdje imam 1 litru biljnog mleka i od nje ću odvojiti 200 ml. 800 ml koristimo za fil. Za ovaj fil nam je potrebno pola margarina. Pripremam smesu za puding, 6 kašika kristal šećera i 3 kesice pudinga od čokolade, 120 grama. Ovdje ću dodati od ovih 800 ml malo mleka, pa ću sve izmešati. Sad kad se ovo sjedini stavit ćemo sa strane, a u šerpu ću usuti ostatak mleka i odneti na vatru da provri. Za to vreme mi se ispekla i druga korica. Malo pre nego što mleko provri, ubacujemo puding i mešamo ga dok se ne zgusti. Kuvamo na nekoj srednjoj vatri dok ne bude ove gustine, a onda skidamo. Čim skinemo sa vatre, dodajemo ovaj prethodno pripremljeni margarin. Dodamo i 100 grama pečenog mlevenog lešnika. Lešnik dodajem namerno u vrelo da se fino upari, omekša i još bolje pusti svoju aromu. Sad ovdje još ću da nalomim 100 grama kakao krem table. Sve ću da potopim i onda ću da ostavim 1 minut da stoji. Sad mešam da se sve poveže. Malo spatulom sve promešam da mi ne ostane neki deo. Lepo ovako sve poravnamo. A zatim uzmemo kesu ili foliju, preklopimo i ostavimo da se skroz ohladi. 125 grama omekšalog margarina. Tu ću dodati 120 grama šećera u prahu i sad ćemo malo izmešati zajedno ovaj omekšali margarin i šećer. Margarinu i šećeru dodajemo 100 grama otopljene kakao table i sad opet sve mešam. Kada izmešamo, dodajemo 250 grama mlevenog keksa, 200 grama pečenog mlevenog lešnika i 200 ml ovog soka koji smo ostavili. I opet sve mešamo. Možete da dodate neki sok, vodu ili čaj. Ja nemam ništa od toga, tako da ću dodati otprilike nekih 50 ml vode i sve ću izmešati. Mešate sve dok masa ne postane potpuno maziva. Da, 50 ml vode bilo je sasvim dovoljno zbog suvoće keksa koji sam stavila. I sad kada mi je fil ovako maziv fino, on je gotov. Obe kore presečemo na pola.
a onda ih premažemo postnim eurokremom. A ja ću da premažem čim ga dohvatim. Postni eurokrem vam izgleda ovako. I sada ćemo na svaku ovu koru naneti jedan sloj. Sam rekla na svaku. Neću na svaku, na 3 ću, na 4 neću sa onom koju ću da poklopim sve. Joj Bože, nekad ja ne znam šta pričam. Prvi fil, kada se ohladi, izgleda ovako. I dalje je dosta redak, jer je u pitanju biljno mleko i margarin koji se otopio. I sada ćemo dodati 200 grama mlevenog keksa. Pa ćemo sve promešati. Sad ćemo ovaj fil ostaviti malo da odstoji, da ovaj keks upije ovaj višak tečnosti. Jasno će se zgusnuti, a onda će biti taman za mazanje. Na tasu stavimo prvu koru, a okolo stavimo obruč. Sad, eurokrem postni neće dovoljno da se stegne, tako da ovaj prvi fil morate da stavite svuda pomalo kako biste ga lakše razvukli. Kada razvučemo ovaj prvi fil, preko stavljamo 1/3 drugog fila. Fila ima dovoljno, slobodno stavite. Postupak ćemo ponoviti. Kora, prvi fil, drugi fil, kora, prvi fil, drugi fil i sve ćemo od gore poklopiti 4. korom na kojoj nije eurokrem. Ovog čokoladnog krema sa lešnikom ima dovoljno, tako da ćemo cijelu tortu namazati okolo. Ja sam rešila namjerno da skinem ovaj kalup kako biste vidjeli da su svi filovi čvrsti i da torta može slobodno da stoji. Kada završite filovanje torte, uvek tacno obrišite papirnim ubrosom, da ona ostane fino čista i uredna. Tortu nosimo da se dobro ohladi, a onda sledi dekoracija po vašem izboru.